I malo je ovo onako budi kod čoveka neku nostalgiju i sentiment. Lepo je da su ljudi održali kontinuitet. Evo ja sam došla, ostavila sam sve obaveze iz poštovanja. Mislim, uvek sam imala taj jedan odnos prema uniformi, našoj uniformi. A recite mi, jeste gledali ove nove spotove koje je Zastava film radila za profesionalizaciju vojske? Sa našim glumcima. Jeste. I kako vam se čine? Vrlo lepo, vrlo lepo, i to ovi veliki, ovi sadašnji, mladi, divni glumci. Videla sam nekoliko, više od spotova, čak i scena. I lepo je što rade. Samo sam očekivala ovde da će biti mnogo više poštovaoca i ljubitelja ove institucije. Ali dobro. Takvo je vreme. Još je rano, doći će kasnije. Sigurno. Eto, još jedan put kažem, zahvaljujem se da su me se setili. Hvala.